bicikl. Jesi li dobro, Uško? Pomoć! Ne mogu još dugo da izdržim! Da li možeš da ga stigneš, autiću? Kad kažem sad, uskači, Uško! Važi! Uradit ću sve samo da prekinem ovu lunačku vožnju! Trebalo je da te poslušam, ali hteo sam da tvoj bicikl bude bolji i brži. Gospodin Iskra mu je ugradio motor. Vidim. Hvala, Nodi. Ali sledeći put kad poželiš nekome da pomogneš, možda bi bilo bolje da uradiš to što ti taj neko traži, a ne ono što ti misliš da je bolje za njega. Hoću, Uško. Sada ću popraviti bicikl baš onako kako ti želiš. Hvala ti, Nodi. Jesi li siguran da ne želiš svetla? Oh, ti smešni mali Nodi.